Поздрав људи, у данашњем клипу ћу вам показати шта ја ту имам од кожних каишева и наруквица. Имам овај овде каиш. Ја мислим да е ово најобичниот каиш, значи да не е права кожа у питању. Затим имам овај овде НАТО каиш и још еден исти овакав. Едно време сам овај овде сат носио са овим НАТО каишем. Још еден НАТО каиш. Ово е значи ручна израда и у питању. Онда имам овај овде НАТО каиш. Са овим НАТО каишем обично носим овај овде сат. Значи Casio Dura са Pepsi безелом и као што видите савршено одговара овом сату. Онда ево још еден НАТО кожни каиш. НАТО каиш, значи НАТО каишеви су одлични, посебно када е лето у питању, значи пошто нам сад стиже топлие време. Као што видите марке Фосил. Мање се знои рука и тако то. Ево још еден кожни каиш. Иначе, са овим кожним каишем ми е дошол овај сат овде. Njega сте веќе видели. И ово, значи, овде НАТО кожни каиш. Значи, ово е НАТО платнени, значи каиш, а ово е кожни. Ево још еден, може се речи НАТО кожни каиш. Са овим каишем сам заправо добио овај овде сат. Значи Seiko Picado. Ово е една стварчица која е врло корисна. Узел сам ја у Нимбергу, значи у Немачкој. Можете скрачивати како кожне каишеве код сатова, тако и код панталон. Врло една овако корисна стварчица. Над ово су значи Миланезе меш наруквице, по мени најболje. Значи не чупају длаке, врло су угодне и што е најбитнije, врло лако се подешавају. Значи буквално не требају вам никакви алати, веќе најобични нож, само овој дел повучете и онда поставите где ви желите. Ово е кожни каиш ручни израде. Немамо копчу, јер сам ја узел за еден други сат. Тако, тоа е handmade. Онда ево још еден кожни каиш. Ово е јако занимљиво, значи растегливе метални наруквице. Данас се све реđe и реđe производе. Опет имамо НАТО каиш,
Znači, platnени. Onda evo još jedne metalne narukvice. Ona ima spin ove barove, znači ovde. Ovo je narukvica koja me iskreno razočarala, znači uzeo sam je kod jednog sajđije, platio sam je 2000 dinara i počela je ovako da se ljušti. Iskreno očekivao sam puno više od nje. Ovako je jako udobna. Znači vidimo da je antialergijska, ali ne znam zašto je ovako počela da se ljušti. Evo još jednog kožnog kaiša. Ovo je inače nemački kaiš, znači vidite, Deutschland. Onda imam ovu gumenu narukvicu, znači ovaj sat mi je inače originalno došao sa ovom gumenom narukvicom. Onda evo još jedne Milaneze narukvice. Još jedna metalna narukvica. Uzeo sam je sa buvljaka. Nije nekog kvaliteta kao što vidite. Ovaj sat sam nosio jedno vreme sa ovom narukvicom. I još jedna Milaneze narukvica sa ovom preklopnom kopčom. Tu je naravno i metar. Mamo, ajde da zavratimo. Tu je inače i ovaj metar. Onda ovaj nož. Znači uz pomoć ovog noža ja otvaram satove. I menjam kožne kaiševe. Imao sam i onu alatku za menjanje narukvica i kaiševa kada sam kupovao neke satove sa AliExpressa, ali na kraju se polomila. Onda ova stvarčica ovde, njom uz pomoć ove nazovimo alatke skraćujem narukvice i ovo isto kada sam kupovao tad nekad satove sa AliExpressa za skraćivanje narukvice, inače ovo koristim recimo za ovaj sat, da podešavam ovde neke funkcije, ili za ovaj ovde sat Paladin kod koga se datum menja pritiskom ovog ovde dugmeta. Tako da, to je to.